Slobodane, utakmicu u Sakulama treba zaboraviti, bio je to trenutak slabosti i po izveštajima čak i slabosuđenje i njihove slabosti, ali evo već nas narednog dana očekuje utakmica protiv veoma dobre ekipe Radničkog i Šida. Mogu samo da vam kažem da je posled lopte bio 85% u korist Bačke, oni se nisu ništa pitali, međutim kad god su neku kontru napravili, kad smo pogrešili, mi smo sami sebe kaznili, tako da je rezultat bio previsok, dali smo dva gola, oba nam je poništio, imali smo neke šanse, međutim tako desi se takva utakmica jednom u nekoliko godina. Kaži mi, Slobodane, mlada ekipa, koliko je teško njih podići za već narednu utakmicu? Mi smo juče pokazali već u prijateljskoj utakmici sa Spartakom da možemo opet kvalitetno da igramo. Puno su nam nedostajali ćelasani kiš na ovom gostovanju, tako da ćemo da napravimo opet neke rokade. Sovi ima nekih problema na poslu, tako da neće moći da bude u konkurenciji. Probat ćemo sa Ušumovićem u špicu, pa vidjet ćemo. Nadam se da ćemo protiv ekipe Šida, koja je jedna od najkvalitetnijih ekipa u ligi, opet dobro odigrati. Imamo sa njima dobar skor. Reci mi, kakva je situacija sa Banjcem iz Spartaka? Pa Banjac je juče igrao protiv nas, to mu je tek treći trening. On ima neku distorziju skočnog zgloba, oporavlja se. Ja mislim da neće moći za prekosutra protiv Šida, ali već na sljedeće gostovanje, ako ne bude u konkurenciji kod Mojsilovića, onda će ići sa nama protiv Banata. Hvala i sretno u subotu. Hvala i vama. U Šumoviću neslavan rezultat u Sakulama, poraz 4-0 sigurno boli, ali nema se vremena o tome razmišljati, predstoji utakmica protiv vrlo dobre ekipe Radničkog i Šida. Pa vidite, takva utakmica se sigurno jednom desi, ako ne u karijeri, onda eto, možda u dve godine. Njima se sve namestilo, kako je, tako je, gledamo da zaboravimo što pre. Atmosfera je bila malo poljuljana dva dana, sada je sve u redu. Mislim da sljedećom pobjedom možemo da se vratimo u kolosek i da sve bude kako treba i zaboravljeno. Ekipa Radničkog igra u promenljivoj formi, ali sigurno i vi razmišljate da je to jedna kvalitetna i opasna ekipa. Šta očekuješ? Pa znate, kako god dođe u naše dvorište, mislim da neću da kažem da nema šta da traži, ali mi svaku utakmicu ovde kući idemo na pobedu, tako će biti i ovaj put. Nema razloga da se nekoga plašimo, padali su jači rivali od njih ovde kod nas, tako da očekujemo otvorenu igru sa dosta golova. Koliko ih poznaješ, od koga preti opasnost? Pa sigurno od malog Krstanovića i nisam siguran da li je tu onaj Lepinjica mali još uvek. Imaju iskusne pozadi, ne znam, Aperlića i Lovrića, bio je prošle godine Radunovićko sa kojima sam igrao, tako da mislim da nema tu puno tajni kod njih. Dobra su iskusna ekipa i to je to. Matijević, poslednje pojačanje Bačke. Prvo nam reci, kako si se snašao u novom klubu? Snašao sam se odlično, svi su me lepo prihvatili, atmosfera je dobra i idemo na pobedu sad. Protiv Radničkog i Šida, komentarisali ste možda utakmicu i Sakula? Pa ne bih komentarisao, naša loša igra, mislim da ćemo tu ispraviti sad i očekujem mnogo bolju igru ovaj vikend. A koliko vidim, postoji dosta šansi da igraš u subotu? Pa sve na šefu, ja se nadam, ja se trudim, dajem svoj maksimum, sad kako šef odluči, tako će biti. Reci nam nešto pobliže o sebi, prilika je da te Subotičani upoznaju, ti si Somborac, je li tako? Tako je, došao sam iz Sombora vamo i nadam što bolje da odigram vamo, da se nametnem treneru i toliko. Na kojoj poziciji igraš? Igram sve u sredini, pa gde šef misli da je najbolje, tu će me staviti. Hvala ti i sretno u subotu. Hvala.